kuhinji kod Sendi. Dug je put do pekare, ali isplatit će se najzad kad se dočekam jedne keba pljeske. Šub-du-du-du-da, šub-du-du-da. Idemo! Šub-la-la-li-li. Savršeno, uputio se ka izlaznim vratima. Sad je vreme da pobegnem. Izvoli, Sendi, posebna keba pljeskavica za posebnu drugaricu. Joj, hvala, Sundjer Bobe, baš sam zahvalna. Obožavam ih, ali uvijek je malo komplikovano kad ih jedem. Izvinite. O ne, šta se dešava? Nema vode, gušim se. Pa da skinem ovaj smrad sa sebe. Baš da udara. Šta se dešava? Gde sam? Šta je za ime Neptuna ta odvratna stvar? Posle vrućeg duše svaka veverica se osjeti kao nova žena. Sendi Obrašić, ali gde je krzno? Wow, čekaj malo, to je to. Mislim da sam upravo smislio način kako da se dočepam recepta za keba pljeske. Lepo tuširanje veverice. Da li se desila neka nezgoda? Šta je to? Naša karta za recept kebine pljeske, eto šta je. O ne, nisi valjda ozbiljan. Ozbiljan ko jato ajkula. Pa da se vratim u svoj krzneni kaputić. Šta sad, kog vraga? Da ga nisam ostavila napolju?